Odigrali jednu jako dobru utakmicu. Za penal iskreno na kraju ne mogu da kažem ništa, nisam ga video, posle neki kažu da je bio, neki kažu da nije. Ako ćete iskreno, meni njihov levi bek, njihov igrač je rekao da je se igrač bacio. Znači, što se mene tiče, ja ne znam. Ali dobro, svirao je penal, dali su gol 1-1. Ja se dobro sećam, prošle godine odigrali jednu jako dobru utakmicu. Za penal iskreno na kraju ne mogu da kažem ništa, nisam ga video, posle neki kažu da je bio, neki kažu da nije. Ako ćete iskreno, meni njihov levi bek, njihov igrač je rekao da je se igrač bacio.